Vidite, moj pravi bi make-up danas. Svi se stalno oduševljaju, pogotovo Daca iz 3 na mojim eyelinerom, tako da ja sam jako ponosna na svoj eyeliner danas, jer je ovako sav u boji. Inače, živeli Mihajlo, Miki je danas rođen dan. Živeli! Žive. Evo si jedni Teo. I Ela. Mi je Teo. U srcu devojka sam pola zemlje. Jedino je zdravo. A i mama je ostala isto, nije se ništa promijenilo. Da. Očekao bih par godina. Ano, muš uvijek u jednom delu. Da. Ja, snimi Angelinu i Žadi, da vidite kako su medene, daj mi kameru. Žadi i Angelinina najbolja draganica, sad ćete vidjeti da ćete se javiti za video. Ej, čao! Ćao, bien, j'ai bonjour. C'est la caméra. Vidite kako su medene. Jedna crna, jedna plava, jedna loknasta, jedna ravna. Preslatke su zajedno, one se igraju tu. Lepotice malo. Kaže ćao, to znači do ćao. Jer na francuskom ne kažu ćao, ovdje kažu salut. I onda ona rekla ćao. Vidite ove lepotice. Preslatke su mi. Mnogo su slatke. Da vam se požalim da je 28 stepeni i da mislim da nisam u fokusu. Focus on me, please. A ja sam anđeo! Da mi se hladim s tanjirom. Uglavnom, vrelo je 28 stepeni, svi se kuvamo, ja mislim. Aleksa je jedina pametna osoba ovdje koja se kupa tamo u fontani, da je, eno ga. Ja mislim da ću da mu se pridružim i jedva čekam da prođe još 2 dana i da odemo na more. Ja mislim da ću ja da uskočim u more čak i ako je hladno. Evo da je sladljenik i on je anđeo. Danas je jelo, dana je pizza. Prvo je bio KFC paruštilj, sad je pizza na redu i imamo ih dovoljno za sve. Vidite ove dvije lepote. I Aleks. Šta će bolje? Vidite ovo, preslatko. Ne slatko! Vidi Aleksu kako jede pizzu! Prijetno! Aleksa je imao obsesiju sa jednim anđelinim TikTokom koji je ovaj gdje anđela glumi Sunđer Boba i Patrika i vidite vi njegovu sreću, molim vas. Je li to ona? Je li to anđa? Ko je to? Anđa! Kao ja nju, hvala. E, tako ja kako ste mi lijepi i ljubavi. Aj, vidi Aleksa. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Naše Mikiju rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo, izreća nam bio. Živeo, živeo, i sreća nam bio. Živeo! Duvaj s njim, duvaj s njim! Uvođi! Ode, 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 sam! Ali, ali! Bravo! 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 Ajde, evo ovo ću da skinem, a da se slikamo. Ana i Teja su dobile masaže od Angeline i Žad. Aleks, ajde ti masira anđel, u njega baš briga. Ode on. Žad. Lepotice, znači lepotice. Hej, teo sam ovo da vam se javim. Kako mi je ova kosta? Evo ga Miki, ima brze naočare, jer je on brz. Mihajlo, pa to su Anine naočare. Ana, a gdje su tvoje? Čekaj, pa to su bile... Evo ti, Ana. Da vidimo. Ma, wow! Ma, wow! E, Ana, kako... Daj ja da probam te male naočare, molim te. Pa! Čekaj. No šta ličim? Le, ruža, ruža. Kako je matematika? Daca mi se zmeje. Ima lad.
Ne znam, a kod mene ti je baterija. Imam jednu suknju, ljudi, da vam kažem. A ne smijem da vam pokažem, znači ja kad sednem... Da više nije suknja. Da, da. Od ovde došlo. Ne daj Bože, znači da vidite. Vrati. Evo, mama, izvini što sam ti uzela tvoju eksternu bateriju. Da vratim. Čekaj, iz ove predivne moje guest torbe koju mi je kupila Daca. Vraćam. I Milan i ona je bila. Da, to sam već žuta na mene. Žuta na mene, da. Torba! Žuta na mene. Ju, što mi je ovo, neka maramica. Ja se kuvam i dalje, meni je ovo nejasno. Tako. I mene vrućina. Znači, znojim se. Bili kod Grbića, da. Ja ne mogu da legam, kako su one slatke, BSS. Svako priča neku svoju priču. Ja mislim da mi snimimo neki spot s tim naočarama. Da. Zdravo, stigli smo kući. Tip top. Ja se ne vidim. Tema kakva nema. Ego mi proradi i sve ja olazi. Ja se ne vidim moja dupe negde u pozadini. Ne vidim se. Zato što nemam pantalone, ja sam se svukla. A pesma moja! Od trenutka kad sam stigla kući, zato što je toliko vruće da vi nemate pojma, 24 stepena je, a trenutno je 23:35, što je pola 12. Kve nema, ego mi proradi sve ja. Minacis možda nosim na tis da sam savršena žena. Ego mi proradi i sve ja oladim. Za svako muško ja sam tabu tema. I vrela, i hladna, i sita, i gladna. I dobra, i loša, ma idealna sam. Na svakom je mestu, sve na svome mestu. Takva se ne rađa. Ja sam ekskluziva. Malo smo svi poludeli, a malo svi poludimo kako dođe leto, kako dođe rođendan i kako dođe dobro vreme, jer partijamo jedno, tri, četiri dana za redom. Ali nam uđe to u krv, ovako nam uđe. Oh my god. Jako je, Anđela, ugušite duše, ja s tim vem što je vrelo, fuj. Uglavnom. Anđela, sad si se namirisla, molim te. Samo sa ovim ću da ne trošim ovaj lip. Uglavnom, ljudi, htjeli smo samo da nema da smo stigli kući, da nema haos u sobi. I da mi naredna dva dana moramo da se pakujemo i pripremimo za put. Zato što se bukvalno selimo ponovo. Anđela, znači prsala sam mi parfem, usta, fuj. Da ti pokažem moj skriveni tatu, kako ide ta pesma? Ženska roš me prevari, okej, sa usta. O prevari, okej, sa usnama komet i pogledom kole. Ženska roš nema srca zna, a još je život moj, ja u njemu čak ni broj. U njem meni samo broj. Oh my dear god. Moram da vam kažem... Kako je idealna ona pesma Skrivenita tu? Da koliko god volele leto, ja mrzim toplotu i mrzim da mi je vrućina. I mrzim. Znači jednostavno, to je sve što imam da kažem, mrzim. Što mi je sve mi stiga poruk? Jel da? Prvo mi je jedan šorc, Anđelin, koji je kao šorc suknjica, da mi kažete, što ja tamo vidim, ne? Sve mi sravo da će mi vidite golu. Jer ja ne znam da li se meni ovo sviđa. Sad čekaj, ne znam. Činke, o sebe ne vidim, nisi slate klinke. Zašto besno? Ne, da, znam. Jel meni je ovo okej i meni ovo nije okej? Ovo napred izgleda kao suknjica. Od pozadi se zna da je šorc, ali ja ne znam da li se meni ovo sviđa i ne. Pogotovo zato što pogledajte, mislim koliko je meni to veliko. Na zdravlje. Anđela tako kine jedno 30 puta za redom i uče sam trebala da je snimim i veoma mi je žao što nisam. Ali dobro, nima veze, dešava se. Anđela uđe u kadar da otpevamo još jednu pesmu za goodbye. Joj, izvini, jesu ja vidi... Kako je to neka pesma za goodbye? Doviđenja. Prijatelju, molim. Nešto da kažem, nešto mi baby doll u glavi, molim te pusti baby doll neku pesmu. Ajde, ono kako ide, Brazil, meni ne treba Brazil. Ne, čekaj, baby doll. Španija, Kolumbija,
Samba rumba cha cha cha. Skini sve, skini cipele što pre, skini majicu farmerke. Da sam da ih bacim, ali žao da nisam ne pošti. Moje brašti, kako obožavam. Moje usne, tvoje usne i moj brat. Hajde da uzmemo neki dobar auto i odemo. Znam. Tamo da nikog nema, daleko i spavamo. I da se kupamo po celi dan kad padne mrak. Na drugoj strani da nam se... Čekaj, čuti bre. Hajde da uzmemo neki dobar auto i odemo. Tamo gdje nikog nema daleko da spavamo. I da se kupamo po celi dan kad padne mrak. Na kutkani kreće sveti grad. Neki dobar auto i odemo. Tamo gdje nikog nema daleko. I to je to. To je kraj ovog našeg videa. I goodbye like shit. Čekaj. Nisam devojka tvojega druga. Nisam. Ma to je neka druga. Nisam. Neće ja devojka. Uglavnom, ljubim vas, like, komentar, diskutaj. Ja, čekaj, ima dobra pesma. Vidimo se. Obala.